Od trenutka kada je uvedeno vanredno stanje u našoj zemlji zbog epidemije koronavirusa, u javnom preduzeću vodovode i kanalizacije poštuju preporuke vlade i rade smanjenim kapacitetom. To se ne odražava na redovno vodosnabdevanje i tekuće održavanja. Mi smo poštovali sve preporuke vlade Srbije, sveli smo naše aktivnosti na minimum, ali trećina radnika, znači 30 radnika moraju uvek da rade, znači tu nema praznika, nema bilo kakvog odsustva da bi sve funkcionisalo i da bi vodosnabdevanje bilo uredno. A mi to upravo imamo, znači evo svo ovo vreme, bez ikakvih problema je znači vodosnabdevanje. Rade dežurne ekipe, rade ljudi na trpnim stanicama, radi call centar, tako da sve funkcioniše, sve je u redu i ja se nadam da će to tako i ostati. Nažalost, zbog epidemije koronavirusa obustavljene su privremeno investicije. A ono što trenutno trpi, to su investicije. Naime, mi smo bili krenuli praktično u realizaciju investicije u zameni vodovodne mreže u celu Krupac i posle uvođenja vanrednog stanja i svih ovih dešavanja mi smo prekinuli s radom. Takođe, prekinuta izgradnja kanalizacije u selu Izvor. Znači, u ovom trenutku investicije su stale, pre svega zbog bezbednosti radnika, ali moramo isto tako da budemo svesni da pored ovih nedaća sa virusom, mislim da će biti još većih problema kada su finansije u pitanju. Znači, ne govorim samo o javnim preduzećima, govorim o svim privrednim subjektima. Piroćanci kao da shvataju važnost trenutka i redovno izmiruju svoje dugovanja. Mnogo veći problem leži u činjenici da privreda ne radi. Ja bih iskoristio ovu priliku da se zahvalim Piroćancima, jer njihov odziv i prema vodovodu i plaćanje je odlično, znači za svaku pohvalu. Ono što je nama problem, to je privreda, to su lokali, kafići, restorani, znači oni ne rade već mjesec dana, pa ne možemo da očekujemo s te strane ni bilo kakav priliv novca. Opet imali smo da Tigar, Mišlin, kao najveći privredni subjekt u Pirotu, pa možda i u Srbiji, nije radio 3 nedelje i to će se svakako odraziti na finansijsku situaciju u vodovodu. Ali što se tiče znači, samih naših potrošača, još jednom hvala, mislim da su se korektno odnosili prema javnom preduzeću vodovoda i kanalizacija i to je još veća obaveza da i mi budemo korektni prema njima. Znači, mi ne zaračunavamo kamatu našim potrošačima. Spremni smo da onaj koji ima finansijskih problema je možda izazvan i s ovom situacijom da možemo da damo i na plaćanje na rate, tako da jednostavno hoćemo i na taj način da se odužimo našim potrošačima. Nikolić očekuje da posle prvomajskih praznika najkasnije do sredine maja počnu normalno da rade i nastave započete investicije. Prvi projekti koji će se raditi su nastavak zamene vodovodne mreže u selu Krupac i izgradnja kanalizacione mreže u selu Izvor.